Komentarišete ovaj moment da mogu i muškarci da idu na porodiljsko. Koliko smo mi kao društvo sa psihološke strane spremni to da prihvatimo? I koliko su naši muškarci? Kako je vaše iskustvo? Ima muškaraca koji to prihvataju i to vrlo rado prihvataju i pridružuju se podršci želje na taj način, ali nisu u većini. Koliko ja znam, prema mojim saznanjima, u manjini su još uvek. Tako da to što im zakon omogućava ne koristi se dovoljno. A što se tiče ovoga, slažem se potpuno sa sagovornicom da je tu niz faktora umešano i socioloških i ekonomskih, ali ja ću da se osvrnem na psihološki. Ja evo kažu, samo pre nego što nastavite i podaci, takođe da parovi se generalno kasnije odlučuju da postanu roditelji. Pre svega imamo, ajde da krenemo iz početka, pre svega imamo problem u izboru partnera. Jeste, znači, bravo, to je veliki problem. Znači, to je veliki problem o kome treba posebno pričati. Sad nemamo vremena da diskutujemo o tome, ali veliko je otuđenje među mladima, naročito posle korone, i veoma im je teško da nađu ozbiljnog partnera, nekoga ko je zainteresovan za brak i porodicu. Taj prvi deo treba da se... Najbitniji. Da se reši da bi se došlo do braka i porodice. E, onda druga stvar na koju bih ukazala jeste da su ove naše mlađe generacije prilično razmažene i prezaštićene i da im je teže da preuzmu odgovornost samostalnog života, nezavisno od roditelja i nezavisno od ekonomskog faktora. Znači, pre svega, teško im je da nađu zaposlenje, teško im je da ostvare trajno zaposlenje, teško im je da se odvoje ekonomski i da imaju svoje stambene jedinice, da ne žive zajedno, ali i onda kada je to sve moguće, psihološki faktor može da koči. Znači onda, ako nisu dovoljno zreli da bi se odvojili, nisu dovoljno samostalni, ostaće i dalje u zajednici sa roditeljima, a onda će i odlagati. Zašto? Zato što im je lagodnije. Najjednostavnije. Znači linija manjeg otpora. Linija manjeg otpora, jednostavnije, lakše se živi. A želja za osnivanjem porodice, za potomstvo? Postoji, ali se odlaže. Evo, zato je ovaj statistički podatak tačan. Odlaže se, kod žena se odlaže zato što žele da se ekonomski obezbede, znači imamo potrebu da budu ravnopravne, da budu ekonomski nezavisne, a da bi se to postiglo treba vremena. Treba da završe odgovarajuće škole, ako hoće visoke škole, pa posle toga neke specijalizacije, pa da grade karijeru i to se već prolongira posle 30-ih. I zato se pomera granica između ostalog. Mislite možda da su muškarci neodlučniji kada je stupanje u ozbiljnu vezu ili brak, pa i onda imanje potomstva? Ne bih mogla da generalizujem da li su muškarci ili žene. Dobro, ali iz vašeg iskustva? Iz mog iskustva nije više ono kako je bilo ranije. Da je, znate kako je bilo u starom, da kažemo, tradicionalnom raspodeli uloga, ženi je bio cilj da se što pre uda i da ima potomstvo. I brak i porodica su bili na visokom mestu u smislu hijerarhije vrednosti. Nije više tako, ne kažem da nisu i dalje, ali nije više to toliko bitno. Znači, nekako su se pomerile te vrednosti malo ka tome da se prvo ostvari, eto, karijera, da se prvo ostvari neki uspeh u životu, pa će posle da nađem sa tim. Znači, otac može podjednako brižno da vodi računa o detetu, da ga vaspitava potpuno ravnopravno sa majkom. To što je on muškarac, nema nikakve veze sa potencijalima za roditeljstvo. Nikakve veze nema. To je bila, znači, jedna predrasuda koja treba da se što prerešimo. Ima predivnih, prebrižnih očeva koji zaista mogu da budu uzor i primer za roditeljstvo. A što se tiče, imam još jedan mali dodatak. Znači, tradicionalnih tih porodičnih vrednosti ponegde na selu su se zadržale. I tu imamo onaj stari tradicionalni trend rađanja. Znači, kada se živi u velikoj seoskoj zajednici, gde su tu i drugi stariji članovi porodice, gde je materijalni momenat potpuno obezbeđeno je sve, zna se jasno podela uloga, tu sinovi ostaju u kući, snaja dolazi, svekrva se brine o deci. Evo, ja imam primer iz moje, da kažemo, šire porodice. Mladi su se venčali, mladi već imaju troje dece, tri sina za redom imaju, zato što su potpuno zbrinuti. Organizacija, onda organizacija, tako i zajednici organizacija života u porodici to omogućava. A znate kako kažu ovde kod nas, jao, samo se što pre odvojite, nemojte svi zajedno, kako ćete da živite? Možda na selu praktičnije su to domaćine. Slažem se, ovo je, znači, zaista problem gradova.
Znači, ovo što sam pričala je primjer sela gde su ljudi odlučili da ostanu na selu, nema migracije. Oni će ostati tu, oni su obezbeđeni, oni imaju zemlju, imaju sve što im je potrebno da bi ostali tu i da bi njima bilo dobro, a kulturološki su potpuno iz iste zajednice, znači ni muž ni žena ne žele, mladi su, ali ne žele da napuste to selo. I onda je to jednostavno. Ali to je, mislim, po meni izuzetak, razumete, nema čak ni puno mladih koji žele to da ostanu na selu, da obrađuju zemlju, da se bave poljoprivredom. Ali ima primjera čak ljudi koji se iz gradova, i to mladih ljudi, sele na selo. A ima i suprotnih primjera, koji se sele, koji se iz gradova sele na selo i žele tamo da... Hoće porodicu, hoće mir. Hoće, zato čini mi se da je njih manje. Manje, manje. Svakako, da, to su pojedinačni. Pominjemo porodicu i brak i ne mora nužno da znači ukoliko želimo potomstvo da to mora da bude u bračnoj zajednici. I sve manje je toga, nekako se čini da je sve češće van bračnih zajednica. Da li mislite, da li smatrate da je institucija brak u krizi? Ajde da krenemo pravo od vas. Pogotovo jer smo svedoci sve više mladih koji se razvode i raskidaju brakom. Postoji taj neki strah od razvoda i zato što su zaista razvodi sve učestaliji i učestaliji i onda je lagodnije, bez mnogo komplikacija je ući u vanbračnu zajednicu zato što se onda ukoliko ne mogu da opstanu zajedno, lakše mogu razići. To je jedan od razloga zašto ima puno dece u vanbračnim zajednicama. Znači, deca se rađaju i zajednica i dalje ostaje vanbračna. Priznaju se deca, znači, ali se ne ide se ka braku i na taj način se... Prosto je to postao jedan, da kažemo, trend koji je dosta uznapredovao u poslednje vreme. A moje objašnjenje je to da se osjećaju lagodnije tako, ali ima tu još u pozadini može biti osjećaj lične sigurnosti, ličnih strahova koji se projektuje na to. I oni su jači nego potreba da se obavežu. Kaže, najveći broj razvedenih brakova u Srbiji trajao je do 4 godine, dok je svaki peti brak trajao od 5 do 9 godina. Da li postoje neke kritične godine? 5, 7, 9, kažu. Je to tačno i zbog čega? Ali, znate kako, ta statistika, mislim, ne bih se ja vezivala za to. Kritične godine su upravo godina, na primjer, kada se rađa dete. I kada se redefinišu obaveze i raspodela obaveza u porodici, pa to treba... Tu se menja ceo koncept življenja. Potpuno se menja ceo koncept života u porodici. Pa sledeća kritična godina je kada se rađa drugo dete. Pa treba to, znači, ponovo redefinisati i napraviti kakve su uloge, ko šta radi. Jako je bitno da se međusobno slažu oko toj raspodele obaveze i odgovornosti, jer onda nema problema. Ali ako se ne slažu, onda će nastati problemi zbog kojih može doći do razvoda. Sledeći faktor je mešanje primarnih porodica. Ukoliko su ekonomski nesamostalni pogotovo, onda znači jednostavno se mešaju ili jedna ili druga primarna porodica i onda se tu dolazi do konflikata i ukoliko ne donesu odluku da se potpuno distanciraju fizički i da budu samostalni, može doći do razvoda takođe. Čak se dešava da odu iz jednog kraja, znači, na primjer, ne dođu iz Crne Gore u Srbiju, se presele čak da bi se sklonili od uticaja primarne porodice. Ja mogu da kažem za kraj jednu par rečenica da odgovorim na vaše pitanje. Znači, definitivno se vratimo na tradicionalnu podelu rodnih uloga i na to šta je uloga muškarca, šta je uloga žene. Trend je ka tome da se i tekako muškarci angažuju u domaćim poslovima. Davno je to započeto i uopšte više to nije tako rigidna dihotomija kao što je bila. To je lepa vest. A druga stvar je, želim za kraj da kažem da sve zavisi od porodice. Znači, kako se vaspitava dečak, kako se vaspitava devojčica povodom učenja o rodnim ulogama i šta je njihov zadatak i na koji način to treba da se realizuje, od toga sve zavisi. Mnogo vam hvala. Hvala vam puno. Hvala i vama.